Svaki video krene sa osmehom i završit ću ga sa osmehom. Evo, nek bude tako i s ovim videom. Dobro večer svima. Puno vas volim, podržavam i drago mi je što ste i uz ovu vežbu sa mnom i što zajedno vežbamo i menjamo svoje misli, menjamo način razmišljanja, stvaramo i gradimo naš bolji svet, odnosno idemo ka nečemu boljem, još neotkrivenom. Verujem da svako od vas ima milion ideja, milion želja, milion stvari koje bi želeo da postigne i ostvari u svom životu, a ne zna kako. Iz prostog razloga sam krenuo da radim vežbu sa vama i da delim to na YouTube kanalu i da krenem onako iz početka, vežbu po vežbu i da sa svima vama kojima vam je teško da sami vežbate, eto, bit ću ja tu. Prijavljujem se kao vaša lična podrška i u svakom videu moćete da vidite i kako sam ja paralelno svoje vežbe radio. Došli smo do četvrte vežbe i četvrte vežbe bilo, nastavi su bili, dalje smo pisali, nastavi su bili kako su me hvalili i kako su me gradili. Znači, kako su me hvalili i kako su me gradili. Evo, pogledajte, ja sam nešto jako malo napisao, a na ovo kako su me gradili je napisano mnogo više. E, sad me ovako pažljivo saslušajte, ukoliko su neke misli odletele dok me gledate, sad se malo skoncentrišite. Šta želim da vam kažem? Na prvi naslov, temu kako su me hvalili, ukoliko je tu malo stvari koji se prisetite, koliko je tu malo stvari sa kojima su vas hvalili, koliko je tu zaista, ili ukoliko nemate uopšte tu stvari, ukoliko se ne sećate se vas ikada pohvalili za nešto, to je tužno, ali i ukoliko je tako, znajte da vama danas fali prihvatanja, fali vam podrške, fali vam podržavanja, samopouzdanja, fali vam vere, sigurnosti, stabilnosti. Svi ljudi koji zaista, koje nisu naučili kako da pohvale, nisu ih hvalili, fali, kao što rekao, prihvatanja, podrške, podržavanja, samopouzdanja, vere, sigurnosti, stabilnosti, ne preskoči nešto, to sam napisao da vam sve lepo kažem. Znači, ljude kojima fali pohvale, ljude kojima fali, to su ljudi koji danas teško idu u život, teško koračaju iz prostog razloga što im fali prihvatanja, fali im da ih neko podrži danas, fali da im neko kaže da su dobri, da fali im samopouzdanja, fali im vere u to što rade, fali im sigurnosti da zaista mogu to nešto da urade, fali im stabilnosti da su čvrsti i tako dalje. U drugu kategoriju, odnosno ljudi, gde, ako ste mnogo napisali na koji su vas način gradili roditelji, profesori, prijatelji, ne znam ja, braća, sestre, stari braća i sestre obično znaju dosta da utiču na mlađu braću i sestre, tako da, pošto male, evo ja sam isto mlađi, obično gledamo u starijeg brata ili stariju sestru i gledamo kako oni to u životu radi. Mi nekako želimo da budemo stariji i želimo da više izgledamo, da ličimo na njih. I što se tiče isto i roditelja i u školi i učitelja i nastavnika i trenera i ne znam ni ja gde ste, šta ste sve radili kao mladi, kao mali, gde su vas sve roditelji upisivali, vodili, na koje časove, šta ste pohađali, ukoliko su vas gradili, napišite sve kakvim rečenicama su vas gradili, šta su vam govorili, kako su vas poređivali. Moje neke gradnje su vezane za usporedu sa nekim životinjama i nekim stvarima koje ono su nažalost bile takve. No, to smo prihvatili tako kako jeste. Kako su me gradili u tu kategoriju ljudi, ako je poveći spisak, ako ste napisali zaista, ako sedete dosta stvari s kojima su vas gradili, postoje dve kategorije, tačnije, na dve strane se može odraziti ova gradnja. Prva stvar jesu ljudi koji osjećaju strah
povučenost i usamljenost, moram da pogledam, ne pogrešim, hoću baš da vam kažem šta sam napisao. Ljudi koji osjećaju strah, povučenost i usamljenost. A u drugu kolonu se odražavaju ljudi koji osjećaju bez, frustraciju i neprihvatanje. Šta to znači? Znači, ukoliko grdite, ukoliko ste bili oni koji, kao mali, koliko su vas grdili, vi ste odreagovali na dve stvari. Ili ste se povukli, bili usamljeni i gradili svoj svet ljubavi, daleko da iko sazna o tome šta radite, jer prosto niste želi da nađete na još odbojnosti zbog koje ćete biti, zbog koje bi vas neko gradio, ili ste bili frustrirani i besni jer ne možete prihvatiti da neko vas gradi, a vi ne gledate na način da ste vi išta loše uradili. Znači, ili ste se povlačili u sebe, ili ste svoju frustraciju bes pokazivali, pokazivali vidno. To su dve kategorije što se tiče gradnje, koliko su vas gradili i koliko se sete zaista dosta stvari na koji način su vas gradili, odrazit će se u dve strane, odnosno danas ili osjećate strah, povučenost, više to nekako gutate u sebi, više nekako to skupljate u sebi, ne želite podelite s nekim, više nekako u sebi imate svoj neki svet, međutim ne osjećate se nikako lepo povodom toga svega. Ili ste danas oni koji brzo planu, besni ste, frustrirani ste, koliko ne želi neko da prihvati vašu ideju ili način na koji vi njemu objašnjavate nešto ili pokazujete, izražavate se na bilo koji način, dolazi do neprihvatanja i dolazi do nekog besa, frustracije i tako dalje. Još nešto želim da kažem, ukoliko su vas dosta hvalili kao male, koliko su vas hvalili, govorili ste sjajni, ste divni, da ste uspešni, da to radite odlično, da je u redu i ako pogrešite nešto, mali ste, učite, bit ćete jednog dana odlični u tome, koliko su vas podržavali, koliko su vas, kako kažem, ono, gurali, koliko su vam zaista govorili da zaista super radite bilo šta u vašem, bilo šta da ste radili kao mali, verovatno sad ne gledate ovaj video ili kako god možete gledate, to su ljudi koji su danas zaista puni samopouzdanja, puni vere u sebe, sigurni u to što rade, prihvatanja drugih ljudi, znaju da pohvale, znaju da kažu lepe reči za drugoga, ljudi koji znaju da cene, poštuju drugoga, tuđi rad, ljudi koji znaju da izraze to i da kažu hvala ti, da kažu zaista si dobar, zaista si vredan, da pohvale nekoga i da zapaze nešto lepo na drugome. Još nešto sam htio da vam kažem za to i zaboravio sam. Nema veze. Uglavnom, to je bilo to. A što se tiče kako su me gradili, rekao sam danas, to sam htio da kažem, setio sam se kad sam pogledao, danas ukoliko su vas gradili i ukoliko taj spisak poveći kako su vas gradili, danas ste najverovatnija osoba koja i dan danas gradi, dan danas kritikuje, nisam uspeo da, nisam napisao ovde, kritikuje, osoba ste koja kritikuje, koja gradi, koja ne prihvata, osoba ste koja verovatno nije ništa dobro, kako god da se uradi nešto fali, ne valja, nedovoljno je, osoba koja ne zna da udeli kompliment, osoba koja prvo pogleda u nešto što ne valja, a potom pogleda u nešto što valja ili uopšte ne gleda u to što valja, osoba koja traži mane, osoba koja ne vidi nešto dobro, nešto lepo u nekoj drugoj osobi, verovatno ste isfrustrirani, iznervirani i tako dalje. Želim da vam kažem da je sve u redu u vašem životu, da je sve dobro i da vi možete da postanete bilo šta što jeste, bilo šta što poželite u svom životu i da je nebitno ono kako jeste sada. Najbitnije ste vi u ovoj vežbi videli koliko je tu stvari s kojima su vas hvalili, a koliko s kojima su vas gradili, da je najbitnije da shvatite, da osvestite, da prihvatite to kako je bilo nekada i da shvatite da ne mora to da bude i sutra kad se probudite, da zaista možete promeniti i da budete osoba kakva vi želite da budete. Ja sam tu da vam
koliko toliko sufliram u svemu tome i da vam pomognem onoliko koliko sam sam sebi uspio da pomognem i kako su drugi ljudi meni uspeli da pomognu. Tako da idemo na sledeću vežbu koju ću vam sada objasniti. Sve je dobro, ja to mogu. Znači, sve je dobro, jedan naslov, ja to mogu, drugi naslov. Sve je dobro, ja to mogu. Krenut ćemo da radimo sa afirmacijama. U sledećem vežbanju ću vam objasniti šta su afirmacije, kako da ih koristite i uradit ću vam afirmacije za sve je dobro i ja to mogu. Na vama je, kad pogledate video, da koristite te afirmacije i da dodate sve ono za šta osjećate da trebate napišete da je sve dobro i da napišete sve ono što mislite da nemate hrabrosti da uradite, da mislite da vam je teško, sve od ovih stvari koje smo prošli, sve od ovih stvari koje smo iskopali, sve od ovih misli koje smo iščupali iz vaše prošlosti, da ih napišete, kažete ja to mogu, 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 siguran sam da mogu, ja to mogu, ko kaže da ja to ne mogu, ja to mogu da uradim, samo želju da upotrebim, ja to mogu, jer sve je moguće i mogu i mogu i mogu, sve je dobro u mom životu, sa sve je dobro, smirit ću se i zaista ćete vidjeti da je sve dobro u vašem životu, sa ja to mogu dobit ćete želju, dobit ćete energiju, dobit ćete volju, dobit ćete nadahnuće, dobit ćete silu, dobit ćete snagu, dobit ćete moć, dobit ćete sve što vam je potrebno da kažete ja to mogu, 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 želim da idem dalje i mogu da prođem kroz sve ovo i da idem dalje i da znam da je sve dobro u mom životu. Eto ga, sledeća vežba, sve je dobro, ja to mogu, ja ću vam uradim afirmacije na neki način koji ja mislim da je naj, kako bude izašlo iz mene najdelotvornije ili nebitno, nije ovo što je važno, vi dodajte još vaše afirmacije ili koristite vaše afirmacije na osnovu tih mojih afirmacija pa korigujte, napravite svoju neku verziju ili pišite samo svoje afirmacije, ne morate uopšte moje da koristite. Odlični ste, divni ste, zaista vam se divim. Četvrtu vežbu smo završili, ovo je peta, koliko se sećam, više sam se zabrojao. Petu radimo, fenomenalni ste, zaista ste fenomenalni, zaista fenomenalni. Ako nema ko da vam kaže, ja vam kažem da ste odlični, fenomenalni ste. Fenomenalno ste posao uradili. A tek još imate da radite. Ceo život je menjanje i korigovanje i usmeravanje u smeru u kojem vi želite. Već 13 minuta pričam, neko ja mislim već na pola ugasio i nije me saslušao. Puno vas volim, kao što i uvek kažem, podržavam i znam da radite odlično. Ja se trudim da uradim maksimalno i da vam prenesem koliko umem. Nemojte mi zameriti ukoliko nešto ne shvatite ili možda čak shvatite i pogrešno. Zaista samo se trudim da podelim s vama ono što znam i da vam pomognem da i vi sutra nekome pomognete i podelite, jer pomažite, pružite pomoć, prihvatite isto tako pomoć i učinite čaroliju svog života. Puno vas volim kao i svaki put kad kažem i jedna čekam sledeću vežbu. Ćao!